Veliki pozdrav svima. U današnjem videoklipu želim da obradim jednu lepiotu, dakle manju sunčanicu, premda ona nije mala, dakle šešir joj je do 12 cm, možda više, koju možete da pomešate sa jestivom makrolepiotom, procerom ili eventualno nekom od drugih jestivih sunčanica. Samo da napomenem da ću uskoro da radim klip sa otrovnim jestivim sunčanicama, radit ću skoro sve vrste sunčanica, ali morate da budete malo strpljivi, ali će video sigurno da izađe. Što se tiče ove sunčanice, dakle, ove lepiote, zove se lepiota Aspera, i kako ćete je prepoznati, možete da, znači da je, da se uhvalite u nevolju tako što ćete da uberete misleći da je sunčanica. Međutim, ova sunčanica nema uopšte prošaranu dršku, gornji deo drške je beličast, ima prsten koji je malo drugačiji nego što to imaju srndaći i ostale i druge sunčanice. Mislim da može da bude čak i pomalo ljuspasta na dršci. Listići su joj gusti, beličasto, kremasto beličasti, i ona obično ima neprijatan miris. Ali možda ćete je najlakše prepoznati po tome što ona ima tamno-brown grbicu na sredini klobuka, i tako što su ove ljuspe koje se raspucavaju u okviru celog šešira su oštre, znači kao bodlje. Znači izgledaju kao bodlje. I tako ćete je najlakše prepoznati. Ova gljiva raste i leti i zimi, to jest u jesen, i raste u listopadnim šumama. Šta još da kažem o njoj? Dakle, možete da je šćapite ako ne znate, ali evo sada na snimku možete da vidite kako izgleda. Tamne brown boje na otvorenoj podlozi, dakle belkasto-kremastoj podlozi, obično smrdi, lepiote većinom smrduckaju. Lepiote su obično manje, ali sve to zavisi od vremenskog uslova. Neke lepiote mogu da porastu i do srednje veličine, tako da mogu da se pomešaju. Jedna od sunčanica koju možete da pomešate je upravo ova, i kažem vam, najtačnije da je prepoznate jesu bodlje, znači jako brown boja i bodlje, ljuspice koje su u obliku bodlji. To vam je najbolji način, ali ćete obratiti naravno pažnju i na sve ostalo što sam spomenuo. Sa druge strane, evo opet nalazimo na jednu malu lepiotu koja može da bude ili klipe olarija ili kristata. Ostavio bih mogućnost za jednu od te dve. Mislim da ju je kiša malo i oprala, jer padala je dosta kiša, ali joj je ostala ta grbica tamne brown boje, odnosno narandžasto brown boje. Vidite da ima prsten kao suknjicu na dole i ljuspastu dršku. Rekao bih da je to jedna od ove dve. Ono što je bitno jeste da je to mala lepiota, sigurno je mala lepiota, i nije sunčanica koja spada u jestive, jer njena veličina stvarno nije velika. Ovde se može učiniti velikom, ali stvarno nije. Znači, ne verujem da je tu negde koko, evo, sami procenite. Dakle, nema i šaranu dršku, drugačija i mala je, i pomalo smrducka. Dakle, to je takođe lepiota, rekao bih da je kristata, ili ova druga što sam spomenuo, ali eto, možete i sami da pročačkate ili proverite. Bitno je da ovakve male lepiote ne pomešate sa jestivim velikim makro, znači velikim dugačkim drškama i velikim šeširima, ne pomešate sa takvim sunčanicama. Nadam se da vam je klip nešto bio od koristi. Želim samo na kraju još da spomenem to, znači da te lepiote, zavisnosti od vremena,
ako je dobro vreme, ako ima kiše i tako dalje, znači one mogu da porastu i preko mera koje se nalaze, recimo ako čitate negde u nekoj knjizi, pa ne znam, rečeno je na primjer sada do 12 cm je recimo šešir. Može šešir da bude i do 15. Može da bude centimetar više, manje, 5 cm, 3 cm. Može drška da bude duža. Znači, to su slučajevi koji variraju, one nemaju taj neki, kako da kažemo, nemaju standard koji je pošlo te po to takav kakav jeste. Već je to, već se one menjaju. Naprimjer, ove velike koje su jestive mogu ponekad da budu male. Primjer toga možda bude, ne znam koju da uzem, mastoidea, naprimjer. Ja sam nalazio nakon radu i mastoideo koje su baš male. I onda sam se pitao, pa šta je ovo? Rekao da nije ovo lepiota. Ali to sve varira. Znači morate da budete oprezni. Naučite ove koje se jedu. A ja ću vam pomoći u tome u nekim od narednih klipova. Veliko hvala za gledanje i pozdrav.